Za ovakve bisere, za ovakve dragulje prirode i ljudskih ruku, ko zna šta bi dali mnogi narodi u belom svetu. Imali negde lepote graditeljstva Vodenica, kao ovde, u kanjonu nemirne reke Vučijanke. Ne, takve lepote zasigurno nema. Ovde u kanjonu reke Vučijanke ima 14 vodenica. Imajući u vidu da su one stare preko 250 godina i da su uvek bile u funkciji, to jest u korist ovoga naroda koji je obitavao ovde na našem području. Ovde su dolazili mnogi damelji iz Leskovca, iz Pirota, iz Vranja, iz ovoga našeg kraja ovde i one su bile znak raspoznavanja i spas našem narodu u teškim vremenima. Vodenica je u stvari mlin koji se pokreće snagom vode. Građene su od drveta na rekama ili potocima. Vodenice rade tako što voda udara u točak sa lopaticama i on se tada pokreće, a taj točak okreće vodenični kamen. Zatim se pšenica ili kukuruz stavljaju u koš. Na kamenu je čeketalo koje skakuće po kamenu koji se okreće i melje žito. Tako se dobija brašno jedinstvenog ukusa, od kojeg se prave najbolji hleb i pogača. Ove vodenice su za vreme rata odigrale glavnu ulogu. Evo zašto. Mi smo mleli za partizani. Dođe ovde i uzme i beži. A morali smo da radimo i za Nemci. Jer ako ne radimo za Nemci, će ubije i posle nema za nikoga. Tako da smo vozili dve lađe. I tamo i tamo. U narodnim predanjima o vodenicama se loše pripoveda. Prema verovanju, postanak vodenica pripisuje se đavolima i vampirima. Verovalo se da se u njima okupljaju ta strašna bića i da je opasno i zanoćiti u vodenici. Ima i vampirice, ima i vampiri. Ma laže, ja sam tu spavao, laže, to nema ništa. To su samo predrate priče. Ali ima i mnogo pesama gde se spominju lepe vodeničarke u koje se zaljubljuju seoski mladići. Od vajkada su vodenice inspiracija pesnika, kompozitora, slikara. Jagnje moje, ne pojrano, o fama nama, devojčice mlada, ne pojrano. U Vučiju se svake godine obeležava Dan vodenica. Tada se vodeničari ovog kraja okupljaju, dolaze gosti na kačamak toplu proju i pogaču meku kao duša. To je i prilika da se skrene pažnja na značaj vodenice i vodeničara i važnost očuvanja tradicije. Cilj ove manifestacije Dani vodenice da široj javnosti prikaže sva ona bogatstva i naročito prirodna bogatstva sa kojima Vučje raspolaže. Da sačuvamo arhitekturu vodenica, da pokažemo tradicionalna jela sa kojim je Srbija i srpski narod opstao. Pre svega proizvodi od kukuruznog brašna, ali i od pšeničnog, od heljde, ječma, ovsa i tako dalje.
U ovoj vodenici znamo svi da je to hladno mlevenje, znači nije kao u mlinovima, zrno se melje celo sa svim svojim kvalitetima. Ovom prilikom ćemo imati proizvode od kukuruznog brašna, znači kačamak, proje, pite ispod sača i mnoge druge proizvode kojima naš kraj Vuči i okolina obiluje. Svaka vodenica ima svoje udele i svaka vodenica ima 400 drama. To su kao neke akcije i svako od ljudi koji učestvovao u pravljenju i u renoviranju vodenice ima te dramove u svom vlasništvu. Tako da se na osnovu tih dramova može da odredi koliko ko može u toku jednog meseca da melje u svojoj vodenici. Kako da ne inspiracija? Čitavo je kraj me proziva i sama vodenica je dragulj. Dragulj koji ostavlja tragove vremena, a ja želim da svojim stvaranjem to vreme i dočaram. Zvala se Gavrina vodenica. Uradio je neki deda Gavra iz Žabljana. A posle, kad je udao ćerku u Beli potok, on je dao celu vodenicu Miraz. Tako da oni nisu mogli da održe, pa su jedan kamen prodali nama Vučancanima i tako smo mi to nasledili. Sad ima, u moju vodenicu imamo negde oko 30 ortaka. Ortaci to su članovi porodice, 30. Od 30 ortaka samo ja održavam i Pešić Blagoje. On je po drugi kamen, ortak. Tako da mi dvojice održavamo celu vodenicu. Nikada se do kraja ne mogu ispričati priče o vodenicama. I zato dođite ovde na reku Vučijanku, da čujete njeno talasanje, da čujete kako kucaju srca ovdašnjih vodenica. Da kraj reke probate pogaču ili pravi domaći kačamak od vodeničnog brašna. Od projenog brašna se pravi prvo najznačajniji kačamak, domaći, vodeničarski kačamak, onda se umesi to se kaže presnica. To je mnogo hranljivo, zdrava hrana i mnogo je lepo da se udrovi sa mlekom, ta presnica. A nije lošo da se jede sa pitije. To je najslađi obrok. Ona se sprema na taj način što se lepo brašno proseje i to se lepo umesi, nema da se stavlja kvasac, nema ništa, prašak, samo to. I to se lepo malo zadrži, da, što kažu žene, da uzbune. I čim ona uzbune, onda se peče na plotnu, gori i dole, pa se to stavi u relnu i evo je, to je proizvod što ne može bolje da bude.